Novinari sa Kosova i Metohije i dalje traže pravdu za ubijene i nestale kolege u periodu od 1998. do 2005. godine. Dogod su ubice i kidnaperi novinara na slobodi, Kosovo neće biti bezbedno mesto za rad novinara i zato je veoma važno i preko potrebno da se ti slučajevi reše, procesuiraju i očekujemo pre svega od specijalnog suda sa sedištem u Hagu da konačno posle više od 20 godina te slučajeve rasvetli. Izveštaj Reportera bez granica jasno pokazuje da je sloboda novinarske profesije na Kosovu i Metohiji na veoma lošem nivou, sa 8 mesta niže u odnosu na prethodni period. Sa problemima u radu posebno se suočavaju novinari srpskih redakcija na ovim prostorima. Ono zbog čega nam se u neku ruku ne dozvoljava da profesionalno i na vreme odradimo svoj posao, to je nepoštovanje zakona o upotrebi jezika i neko je to malo prespomenuo. To je podela redakcija po etničkoj liniji, što nikako ne bi smelo da bude, i to što se svako bavi svojom zajednicom, odnosno svojim narodom, što također ne bi trebalo da bude. Jeste da naši mediji funkcionišu u jako teškim uslovima, sa nestabilnim i nepredvidivim finansijskim konstrukcijama, tako da sasvim sigurno, uspešno i korektno obavljamo svoje zadatke i u takvim uslovima, ali svakako treba podići glas da se to promeni. Na skupu u Gračanici pročitan je i proglas Udruženja novinara Srbije i saopštenje dela Uprave UNS-a.